Direktore, pretpostavljam da će doktor Kadži Đokić i dalje dolaziti, odnosno da će ovo biti nekako vaša politika dalja. A znate, ono što profesor zna, a trebate da znate i vi, da je samo u opštoj bolnici Pirot profesor radio preko 200 operacija. Samo je taj podatak je jako, jako značajan, jako bitan i za mene jako veliki, jer posle pogibije doktora Miroljuba Vasića, glavni zaštitnik urološkog odelenja u opštoj bolnici Pirot je bio akademik Jovan Kadžiđokić. On je u periodu od jednog godinu i po dana sa mnom u startu radio oko 150 do 160 operacija.